Rebalans budžeta nije uobičajena stvar na početku godine, ali pošto smo mi dobro poslovali tokom 2015. i ostvarili višak prihoda, rešili smo da odmah omogućimo našim javnim preduzećima, pre svega direkciji, da izvršenim rebalansom budžeta može da sprovede svoje investicije. Negde oko 177 miliona dinara je ovom rebalansu budžeta raspodeljeno raznim institucijama, najviše od toga Direkciji za izgradnju grada za nove saobraćajnice i u gradu i u selima i Osnovnoj školi Dušan Radović za izgradnju nove sportske sale. Tako da je pravo zadovoljstvo da poslujemo dobro, da poslujemo pozitivno. 2015. godinu smo završili sa ostvarenjem budžeta od 101%, 101,2 tačnije, i to je razlog rebalansa budžeta početkom godine, jer smo videli da ćemo imati višak sredstava po završnom računu. Kako komentarišete ovaj raskol u Srpskoj naprednoj stranci? Ovo što smo imali prilike saopštenja da čujemo na početku sednice. Za mene to nije veliko iznenađenje. Dakle, u Srpsku naprednu stranku na lokalnom nivou u Pirotu su ušli neki ljudi koji su želeli da iskoriste snagu Srpske napredne stranke na globalnom nivou, da iskoriste tu snagu i svoje interese ostvare. Kad su videli da to ne ide baš tako lako, već dugo tinjaju sukobi u lokalnom povjereništvu, krenuli su da traže nove pute. Ja procenjujem da ovo je jedan raspad lokalnog SNS-a i da bi vrh stranke morao brzo da reaguje ako želi da ima dobre rezultate na lokalnom i na republičkom nivou. Ono što je, da kažemo, pitanje kojim se bavimo u poslednje vreme, to je ovaj nedostatak broja zaposlenih uopšte u javnom sektoru u našoj lokalnoj samoupravi, uopšte u opštini Pirot. Recite nam, čuli smo da će 38 ljudi trebalo bi da bude zaposleno da bi se ispoštovao onaj pravilnik. Šta će po tom pitanju biti urađeno i šta biste mogli da kažete? Pa mi dugo vremena vodimo odgovornu politiku zapošljavanja, nema viška radne snage i to se sad pokazalo i na osnovu zakona o maksimalnom broju. Tačnije, po tom zakonu 38 nedostaje lokalne samouprave i javnim preduzećima. Mi smo doneli odluku o maksimalnom broju. Da li će doći do zapošljavanja i kad, još uvijek je neizvesno, s obzirom da je na snazi uredba o zabrani zapošljavanja. Ukoliko ona prestane da važi i ukoliko nađemo mogućnosti sredstva u institucijama i u lokalnom budžetu za masu zarada, onda ćemo vjerojatno do kraja godine nekoga i zaposliti. Ali ja se nadam da ćemo one ljudi koji odlaze u penziju moći da zamenjujemo. Do sada nismo mogli ni one koji su otišli u penziju, preminuli ili otišli po drugim osnovima, uzeli otpremninu da menjamo.